Pa, nažalost, nekoliko odbornika koji su izabrani na našoj listi, koji su sada prešli na drugu stranu, neposredno pre ove skupštine, verovatno pokazuje da je bilo neke vrste pritisaka, ubeđivanja, ne bih sad koristio nikakve zvanične reči, na kraju krajeva to je njihovo pravo, ali ja bih napomenuo jednu jasnu činjenicu da mi sa SPS-om imamo većinu i sada, kao što smo imali tačno pre 11 godina. Pre 11 godina na ovaj isti dan, 17. decembra, izabrana je većina, ja sam tada postao predsednik opštine i ove 11 godine posle toga i dalje sam predsednik opštine i dalje sarađujemo dobro sa SPS-om. Mislim da smo i mi iz koalicije za Pirot i ljudi iz SPS-a, ljudi koji drže reč i ono što obećamo, bez obzira na to što ne potpišemo, da je to za nas zakon.